Gledate jutarnji program. Dobro jutro, počinje još jedan jutarnji program Radio Televizije Srbije. Ja sam Olivera Perkovski i danas ćemo ovog 18. septembra biti sa vama do 11 sati. I evo par zanimljivosti na početku jutarnjeg programa. Danas je sreda, sredina nedelje, prema Bibliji dan kada je Bog stvorio sunce i mesec. Ali obratite pažnju i na ovaj podatak. Sredom je najviše saobraćenih nezgoda zbog toga što su vozači najmanje koncentrisani, ali znatno su koncentrisani na posao. Nakon stresnog početka nedelje, zaposleni se sredom konačno uhodaju. A oni koji ne mogu da rade, bolovanje uglavnom traže ponedeljkom. Ipak, važno je da znate da će šefovi najviše razumevanja za zaposlene imati upravo u sredu. Imajte to na umu i dobrodošli u ovu pretposlednju sredu u ovom mesecu, a u nju nas uvode naše reporterke Maja Spirić u Beogradu i Aleksandra Stanković, naša dopisnica iz Požara koja se ovoga jutra javlja sa Dunava kod Kostolca. Ja vam želim dobro jutro, Majo, da čujemo najpre kakvo je jutro. Imali smo prekjuče jedan pa poprilično svež dan, juče je bilo nešto prijatnije. Šta obećava ovo jutro? Dobro jutro, Olja. Znači, jakne ili na sebi ili uz sebe, a mnoštvo letnjih manifestacija u kojima smo uživali tokom leta polako se prelivaju u ovu jesen. Ne kalendarski, ali svakako po vremenskim uslovima. Idemo sada i do Aleksandre. Kao što rekoh, ona je na Dunavu kod Kostolca. Aleksandra, ne znam da li je to magla iznad vode ili još uvek nije dovoljno svanulo da ne možemo da lepo uživamo u pogledu na Dunav, ali ti ćeš nam reći. Izvoli, dobro jutro. Dobro, koje je stanje u Golupcu na Dunavu. Aleksandra, hvala ti. Raduje me taj podatak da su turisti posetili Viminacijum, turisti sa kruzera. Govorili smo više puta o tom i ukazivali na bogatu turističku ponudu Srbije koju bi ti turisti svakako mogli da obilaze. Pa neka ovo bude taj lep početak, kao što je lepi početak ovog našeg jutarnjeg programa uz Maju Spirić i Aleksandru Stanković. Naravno da smo čuli od naših reporterki kakvo je vreme u Beogradu i u Požarevcu, ali kako će biti u celoj Srbiji. Čućemo od Lidije Kljajić. Lidija, izvoli. Polako se i mi, poštovani gledoci, budimo sa vama uz informacije koje su važne za početak svakog jutra, posebno sada, kada je škola aktuelna, ali i za sve vas koji se spremate na posao ili da izađete iz kuće iz nekog drugog razloga. To je bio početak, a evo šta smo sve pripremili za vas do 11 sati. Od pola devet javno komunalno preduzeće Beogradski vodovod i kanalizacija kreću sa radovima u ulici Ratka Mitrovića na Čukarici, zbog čega će autobusi na linijama 37, 37N, 50, 57 i 89 voziti izmenjeno. U nastavku slušamo i ostale servisne informacije koje je pripremila Svetlana Labus. Vreme za prvo prelistavanje štampe. Detaljnije o temama dana razgovarat ćemo sa Brankom Radunom posle vesti u 7 sati. A evo sada naslova koje smo izdvojili za vas. U Briselu juče propao još jedan pokušaj nastavka dijaloga. Bislimi neće ni reč o zajednici srpskih opština. Petković Lajčaku. Sledeći naslov prati ovaj prvi. Nasilje Prištine preliva se kroz albansku dijasporu. Orbanova borba za Srbiju u Briselu, to je... A ko će voditi Evropsku uniju u narednih 5 godina? Svi predloženi kandidati za komesare prvo će morati da prođu. Današnje novine bave se naravno i aktuelnom političkom predizbornom kampanjom u Americi. Republikanski kandidat za novi mandat. I posljednji naslov za ovo prvo prelistavanje štampe. Sve će biti na oku javnosti. Prvi dokument o projektu Jadar na javnom uvidu u narednih 15 dana i to na 3 lokacije. Na osnovu svih dokumenata pokrenut ćemo sveobuhvatnu diskusiju na osnovu činjenica, a zatim ćemo svi zajedno donositi odluke o sudbini projekta i daljem razvoju Srbije. To je rekla ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović. Sinoć smo u emisiji Takovska 10 na prvom programu RTS-a imali stručnjake koji su takođe govorili na ovu temu. Koliko niste, možete da vratite i pogledate. A sada ćemo napraviti prvu kratku pauzu.
Važno nam je da će biti i u subotu i nedelju veoma toplo vreme i zbog naredne priče 22. septembra, to je nedelja, na Oplencu kod crkve Svetog Đorđa biće održan Deči festival. I kao i prethodnih 6 godina, deca će uživati u sportskim aktivnostima, učestvovaće u veoma zanimljivim radionicama, družiće se sa novim drugarima, ali pre svega ideja je da se druže sa svojom porodicom. Organizator Dečijeg festivala Oplenac je Fondacija Koren, naše knjeginje Ljubice Karađorđević, i ona je ovoga jutra sa nama. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. I evo, ja moram da kažem da je najbolja potvrda vrednosti jedne priče to kada se čovek živo seća vašeg prošlogodišnjeg gostovanja. Govorili smo o 6. festivalu, ovo je sada 7. Govorit ćemo i o porodici, o boravku u prirodi, o čitavom zaista filozofski pristup konceptu porodice, kakva bi ka nečemu, ka čemu treba da stremimo tokom čitave godine, zaista i generalno u životu. Senzorna soba, dakle, osvrće se na probleme dece koji imaju tu vrstu problema. Uklanjamo na ekrane, već da se igramo zajedno. I kad kažete, Ljubice, veliki broj aktivnosti, spomenuli ste 80 čak ove godine, to znači da je uključena šira zajednica u sve to i to volite da ističete često, s obzirom na to da živite u maloj sredini, vaše deca još uvek nisu školskog uzrasta, 2 dece je u pitanju, oni odrastaju u jednoj takvoj sredini. Yes. Koje su prednosti? Opet da kažemo gledaocima da ste se vi školovali i u Srbiji i u inostranstvu, imate jednu širu sliku pogleda na to. Pa kakva su vaše iskustva i šta, o čemu razgovarate sa roditeljima kada dođu i prosto interesuje se za vaše mišljenje? Vlast ne postoji. Meni kao roditelju je to izuzetno važno, da ne pričamo o tome što mi živimo na selu i to je zaista jedna prirodna idila sa životom ostvarila. Vratili ste me malo u moje detinjstvo i moram da kažem da su zaista dobro biti takvog načina odrastanja, bar delimič, ukoliko imate baku i deku, pa posetite selo tokom letnjih meseci, fenomenalni. E, sada vi vodite Fondaciju Koreni, da nam kažete šta je aktuelno tu, ali pre svega sa kojom idejom je osnovana i koju misiju pokušavate da ostvarite? Da, naša ideja je naš glavni motiv, da zaista mladima, da ih osposobimo veštinama, da kada pređu u odrastao život i počnu da grade svoj porodični život, da to čine u Srbiji. Tako da to činimo kroz niz projekata, Deči festival je svakako najveći od njih, sa namerom da je to te neke zdrave navike i zdrave životne postulate i vrednosti, porodične vrednosti, pre svega negujemo od najmlađih dana. Imamo i još jedan projekat opet namenjen deci školskog uzrasta, to je Dečije sretenje, gde smo se... Nego zarez ili tri tačkice. Samo još jednom da kažemo, Dečiji festival trebalo je da bude održan prethodnog vikenda. Yes. Bilo je loše vreme, zaista ste se potrudili da to bude sada u nedelju. Meteorolozi najavljuju sjajno vreme, ali da ne bi došlo ni do kakve nervoze, samo da kažemo, oni koji dolaze sa strane, parking mesto i tako dalje, ne treba dolaziti baš u centar događaja. Da, Topola je mala varoš i mi smo zaista sada na ivici kapacitete, jer je interesovanje za Dečiji festival ogromno. Tako... Počinje baš tačno događaj, od koliko do koliko. Aktivno je već jasno koje je bio, vratit će se sigurno. Veliko hvala i na organizaciji Dečijeg festivala i što ste bili naša gošća, gošća jutarnjeg programa. Knjeginja Ljubica Karađorđević govorila nam je o Dečijem festivalu na Oplencu sada u nedelju 22. septembra. Nakon ovog razgovora jedna kratka pauza, ostanite uz RTS. Hvala svima, bolje vas našao. Evo, pričat ćemo i o tome, zaista bolje nas našli. Dugo vas nije bilo na našoj muzičkoj sceni, ali da krenemo najprve od Dadova. To evocira neke uspomene. To je mesto vaših prvih koncerata, nekih okupljanja, druženja, pa čak i simpatija. Kako se sećate Dadova i kako će izgledati ovaj koncert? Tako je, pa ne samo... Ali stroga publika, ili jeste? Za taj. Pa i drugi plan. Ja se, ako mogu da kažem, još uvijek borim za to da treba neko uživo da nešto izvede i da se to posluša. Znači da nema obrade studijske, da nema tu nikakve laganja. Tako da i moj dečački san da i ostao i bio i bit će dok sam živ i na nogama, znači da... Ma ko radi 40 godina, već šalim se, naravno, to jeste zaista ozbiljno iskustvo i staž, ali nije vas dugo bilo na našoj sceni. Prošlo možda toliko ispraćeno od strane publike kao izbor za pesmu Eurovizije prošle godine, to je upravo ova numera koju smo gledali, Čujemo se sutra, i to je bilo u tom potpuno cool fazonu. Dakle, nekako ste ispratili te nove trendove, vaš nastup s ovim klincima, videli smo na sceni. Kako vam je to bilo iskustvo? Uopšte izbor za pesmu za Euroviziju?
Pa, jako profesionalno sve je urađeno. Čak muzički mogu da kažem, ljudi dosta su kritični. Festival i to Beogradsko proleće da dobije još više zamaha kao što je nekad. Ali svakako dobro je da imamo to takmičenje za Euroviziju, to je ipak sjajna stvar. Beogradsko proleće, nastupali ste, dakle, kao što rekoh, otvorili pesmom Oprosti mi, kako je to bilo iskustvo? To je bilo zapravo vaše prvo pojavljivanje posle jedne baš duše pauze, jeste, kada govorimo o našoj sceni. Jeste domaći. I ono što mi je, da kažem, velika čast. Nastupa tokom leta, najavili ste još neke koji su pred vama. Želim vam mnogo uspeha, vidimo se ako ne na izboru za pesmu Eurovizije 2024. Onda nekom drugom prilikom veliko hvala što Filip Žmahir, band Black and White. Čuli ste repertoar stara, dobra muzika uživo. Ovo je ujedno i kraj našeg današnjeg druženja. Hvala što ste ovo jutro proveli sa nama. Ja vam želim prijetan i lep ostatak dana i doviđenja. Za kraj, muzika Filipa Žmahera, numera Oprosti mi.